Bojan Biočanin je istakao da je jedan deo radnika ovog preduzeća i dalje u štrajku zbog neisplaćenih zarada i da bez kompletne radne snage nije moguće obezbediti distribuciju toplotne energije. Nadam se da ćemo u skorije vreme postići dogovor sa predstavnicima sindikata i da će krenuti grejna sezona energenata. Imamo dosta za početak za par dana. Nove neke količine i nabavke nisu išle iz prostog razloga zato što ne radimo. Moramo biti realni i sagledati ovu situaciju u toplani na jedan pravi način i tačan. Znači, do svega ovoga je došlo zbog nemogućnosti naplaćivanja naših potraživanja. Znači, mi smo, radimo sa nekom neekonomičnom cenom, u zadnjoj grejnoj sezoni smo izgubili blizu 50 miliona zbog toga, ne možemo da naplatimo naša potraživanja koja su trenutno negdje oko 100 miliona. On je dodao da toplana na raspolaganju trenutno ima minimalne količine mazuta i uglja, a sa nabavkom novih energenata počeće se kada krene i grejna sezona. Ja u ovom trenutku mogu da se iskreno izvinim svim našim redovnim platišama koji su izmirili obaveze prema preduzeću. Znači, bit će adekvatno obeštećeni, a tako svim ovim ostalim koji ne izmiruju, da obećam da ćemo preduzeti sva zakonska sredstva da se više ne greju ili da ćemo učiniti sve da naplatimo naša potraživanja, jer između ovog preduzeća njih mi moramo izabrati ovo preduzeće. Nije nikakva pretnja, nego jednostavno smo došli u situaciju da zbog njih ne možemo da radimo. Novopazarskoj toplani, koja trenutno od svojih korisnika potražuje oko 100 miliona, za jednu grejnu sezonu potrebno je oko 130 miliona dinara.